imali smo i dosta onako sušenosti na radio stanicama i svega toga i onda je Geo meni rekao zašto ne bi otišla u Ameriku, zašto ne bi tamo radila. Ja kažem, ma ne znam, još uvek nisam spremna, plašim se, mislim, veliki je to put i jako je naporno. On kao, ja znam da ćeš ti jednog dana uspeti, kao vidim u tebi. Nekako su svi oko mene znali da ću ja napraviti tako veliki korak, verovali su u mene i to je meni zapravo zaista i značilo. To je...